radiodiplomski rad na temu savremena medicina. Stvaranje savršenog čoveka. Da bi se bolje ubacio u trip, smotao sam jedan od proizvoda koji je deo moje prakse. I odjednom, počelo je da se dešava nešto čudno. Kao da moj glas više nije. Moj. Počelo je da mi se vrti u glavi. Kao da sam htio ne. Ne, evo. Vrtalo mi se u glavi odjednom. Ja sam poseban. Moj život ima vama posebnu svrhu. Ja sam izabran. Nauka me očekuje. Molim vas, javite se u zavod za zbrinjavanje. Dobro mi je. Dobro mi je. Dobro mi. Moje vreme dolazi.
mortali. Na! Ma non lo so! Profesore, pa kako je to moguće? Pa šta u današnjem svetu nije moguće? Sve se menja, sve
napreduje, pa i mi zar ne. Profesorka Siso, molim vas, dodajte u kući. Odmah. Ajde malo da probaš da pita. Izvolite. Prijatno. I kako vam se čini? To malo je čudno, kao da nema ukusnog. Pa naravno da nema. Mogu da ste rekli da liki od kokosa. Pa jeste od kokosa, ali od mog kokosa. Kako jeste godina studija, ja to zaboravim da pitam. Od četvrta. Ja, od četvrta još malo pa gotov studija. Ja, kako je zvala ti neka, može kako je neka. I sada stana. Da ću da se jeba. Dakle, stali smo kod kokosa. Kokos od kog je napravljen taj likir je u stvari genetski modifikovan proizvod. Da, genetski modifikovan proizvod. Genetski modifikovana hrana nije zdrava, izaziva razne bolesti. A, usporen rast! Oštećenje imunog sistema! Stvorene želuco! A normalno potencijalno kancerogeni rast ćelija u crenima! Oštećenje kronizamnata! Ej, slabajte! Zaviske su! Proveo! Bakra su! Da ste se! Promena! Pa ekspresi! Gena! Čelija! Kao što su sam, keći ga losan, koji će se
odlična bezopasna ribica, ali ukrštenjem sa spermatozoidima mladih aligatora tvorit ćemo novu vrstu životinja. Kako ćete to izvesti? E pa da će izvesti naš dragi kolega, gospodin Guzica. Imperatori Cezari Divine Retriano Nerve Augusto Germanico Pontifici Dacia Sex Patri Patri Patrum Populusque Andulusque Imperator Madaskra. Napreti monstruma! Izađi, djavole! Iz djavola! A to nam isi! A zar ne mislite, mladi čoveče, da bi život savremenog čoveka, da nema strahova bio dosadan i monoton? Lepo, tanče, moje malo, pa mi to sve radimo i štiste zabave. A evo srce moje i tebi malo predlažem da se zabaviš, a da? Recimo, mogao bi me da me pitneš ovde! Ti se rekli, jeste vidim, Vladić. Možeš i ovde. Možda hoćeš da pripriš sebe. Možda se ovde. Slušajte! Nećete tako lako uplašiti. Ja se ne bojim tih vaših najnjih eksperimenata. Ti mi to smo mi dali sprijut! Molim vas, poštovane kolege, pokažite mladom studentu kako će izgledati ta naša riba. Ubijte! Pa im izgleda baš nešto stravić. Više mi liči, a ne u džinovsku glizu. Na glizu. Ovo ti liči na glizu. Zamisli da se nalaziš negde, pri dnu okeana, gde ljudsko oko nikada nije zašlo, u podvodni svet. Stigneš i spustiš se do dna, i onda ugledaš tu ribu sa očima aligatora kako se miče. Ukipio si se, jer je tvoj pogled vezan za pokret. Kao i T-Rex dinosaurus. I neće te primetiti, ne budeš li se kretao. Ali ne, ne, ne. Ova riba te gleda, ti buljiš u nju, ona bulji u tebe. I prilazi ti, ne s predom, nego sa snanom. Od dva druga koje još nisi ni video. Njihovi pokreti su koordinirani, oni love u grupi mače. I danas su krenuli u lovu. Ne smi niko ni da zaštuje ni da nas vidi.
valje bračno. Ne vidite ko u dupetu. Meni je odrešno da je ovo razlika. U braku se rješava i strašne stvari. Pa ti nisi normalna, pa uplašila sam idiota. A ti si mene uplašila, vidi našla liči strašnija si još u tom braku. Ma tišina, tišina, treba ove naše obrađene ribice da pustimo u ovaj naš bazen. Neka se mreze sa ostalim zdravim ribicama. A, da se seksaju. Ma tišina, idiota. Hoćete da ribice nam pobaci od prevelikog stresa. Služimo specijalitet kuće, novo sirotinsko jelo, čovek u papriku.
sami sebe, šta da vam kažem, tako ćete uštediti. Ma riba! Dobro došli, treba da vidite jedan gradni seks pred spavanje.
Čekivan. Ne želim. Vrati se. Tako si ino. Da ništa ne možeš. Ma ne! Što je sad? Da razjasnim neke stvari. Ako tražite se osjeća, me sto ne nudim! Ma moraš ići! Ja samo... Ma ne želim se probuditi pored tebe! Pa pusti me! Pa pusti me! Vidjet ću te opet. Yeah.
sina je čudo. Jeste da su mi prvo bila potrebna bežiga, ali ova creva su mi se učinila mnogo zanimljivim. E, idemo u salu za ručavanje. A neka, nisam glada. Nećete valjda propustiti specijalitet veželiške, bit će na žaru. Odpusti. To onda bi bilo najbolje da legnete i da se odmorite. Izvolite.
predsjednik države. A, pa je to? To onaj debeli tamo. Jau, oj, ja kad je bila takva, ja bi se ubila. Ja baš volim kad se tako punačku, pa ne. Šta tako sa Benja, moj? Znam, ima je bilo ekciju, a? Ne, da će nam se obratiti. Živiš na teškim mukama.
dođite do doveče, dođite sutra! Dođite sutra! Imam nalog za pretres, otvaraj, inače razvaljujem! Pretres, idu otvori, idu otvori! Idu otvori! Idu otvori, idu otvori! Izvolite, Njoko, kvijem! Thank you.
budućnost. Za bolji svet, naravno. Imate li vi dozvolu za taj biznis? Pa mi radimo za vladu. Za kog vladu? Pa, za državu, za vladu. Državna organizacija? Pa može se tako reći. To neka. Ja radim za državnu bezbednost. Jo, nemojte, molim vas, hvala vam, mi smo bezbedni. Kako je to buka tamo? Kongres, kongres. Evo, znate, predsjednik drži govor. Predsjednik, pa to je čovjek, kome verujemo. Bravo, žive, o gospodin predsjednik, žive. Naopak, ubiše gospodina predsjednika, to je sve. Eno, domova se vatrenog oružja, zove tvoja tajnja. Ubiše predsjednik. Jo, ovo je taman se raspričao jedniče. Znaš me da je zniklo, sad nećemo znati da li je lago. A meni je bio štip. Da je šta i nego pogledaš tu.
njegov život će biti moj. Molim? Samo par kapi ovoga i njegov život će biti naš. Wow, probudio se Rali. Na sebi ima samo kačice. A kako ste spavali, dragi gostu? Doručak je spreman, izvolite. Mi se sabe,
će ga svijet propati. To se nikada ne. Možda i mi postanemo kao oni, nikada ne saznamo. To propust ili uspjeh. Mogu vjerovati da ne možemo naći izlaz odavno. Ja ne znam. Našli bi mi uvijek. Ne bi te našli. Ma ne znaš ti njih. Svako ko se njima se prostavio beli kridira. Ja znam to, ali nemam nikakve dokaze. Da nađeš dokaze. Pojašći te mrak. Ma nije ništa da namestite. Ubistvo, samoubistvo, otkaz, vremensku nepogodu, zabačenu nesreću! Ma ko su oni? Ljudi. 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 Ma njihova pakost je toliko velika da su u stanju da umište i sebe samo da bi ugušili drugi. Oni će i dovesti do propusti ovog sveta. Mene su pokušali da umište. Ja sam stradala od njih. Pogledaj me! Zaboravim ti jedno. Moje srce puca.
prihvatilo štetna stanja kao što su alkoholizam, sklonost ka gojenju i prerana ćelavost. Da li želite još nešto da izbavite? Želimo da ne počne noću od 1 do ujutru do 10. Moje srce u lente i ja volim u drugu da spavam. Dobro, sređeno, još nešto? Da ne piški ugaće. To se podrazumeva, gospođe, još nešto? Da zna na kompjuteru. A sa koliko meseci? Sa 6 meseci neću ovdje da ranije zvaće ga nekim genijim, šta će mi to uvijek. Dobro, još nešto, gospođo? E, glupo da tražim da zna da čuva. Glupo je, još nešto. Da nekaki. Uopšte. Pa ne. Gospođo, kako će onda da neće moći? Tetra paku. A može, znate, i to je veoma savremeno pakovanje. Tetra paku. Ja imam jedan problemčić. Ja sam malo alergična na miris govneta. Ne podnosite miris govneta? Uopšte! Uopšte! Ni malo! Hvala.
Ajmo, ovde nešto smrdi. Pažnja, pažnja, nedefinisani objekt, da vidim tu. Približavam se nedefinisanom objektu. Ja, treba zube prati, da te ne bi onda pokavala mati!
mi volimo. Mi smo naučnici i sanjari. Da je to meč! Oni su namavili predsjednika i njegovu pratnju i sve su ih ukopali i smestili u zamrzivač. Ti si stavio ovo mesto zamrzivač? Pa nisam, nije mi niko rekao. Pa idi, idiote, stavio ti da se pokvari, vidi kolika je temperatura napolje. Jer sam ja ovaj zadužen za zamrzivač, budi za zamrzivač. Pažnja, pažnja, nešto se dešava, pažnja. Yeah.
malo. Dobro, možda malo, kad je bilo 10-11 godina. Skočila sam u reku da vidim da li bi me spasao. Sad ne zezaš. I spasao. Ali čim sam mu rekao da ga volim, osjećaj nekako nestao. Znaš, moram nešto da ti priznam. Nisi mi ni prvi, ni poslednji. Ma poslednji si. Ponećak mi slobodni. Popila se otrov, umreć. Ma bočica je bila prazna. Imaćemo svoj život, svoju budućnost. Bićeš moj heroj, ponosni ja.